Kako ti je? Što sam da razmišljam, da li sam sredila. Šta, da li si sredila noten? Da, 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 smo. Što je? Ledeno. Beše kače. Ej, ja sam provala neke male pare stvari. Ne, to ne znam, nikad nisam provala. Zato što nam on bol broj. Možeš. Ovo je katastrofa. Kako? Ovako? Čak i kukamo očima, kažem ti da ću čekati da više plavu. Kako bi to...